Čovjek što vozi Tunu za Beograd. I krenemo u 11 uveče i tu smo bili oko 3, pola 3, tu i dođemo. I on parkira kamion, mi stovarimo tu i čeka nas, sad prodademo. Vraćamo se za Leskovac. A plaćali smo mu i put, sve što treba. I mi stigamo, brate, oko pola 3 ujutru. Da bomo ujutru. I u najveću Šapčani došli naturali salate u kutije, one od banane. Već počinju se pribirao, razumeš, ali sve zauzeto udar na taj mesta. Stali ćoškovi. I mi se parkiramo, kamion parkira u parkić onaj. Da. Ovaj drugar. A mi preko put, oni neće u park niko da dođe ti kupuje parkić onaj, nego tamo na trotoar. Ali dvoji onaj put i trotoar ide. I mi vidimo prazno mesto, jedno 5-6 metri, rekao, brate, gledaj šta je mesto za nas. I mi sese, džakovi, srpski, preko put, iz kamion, preko put, naređamo mi dvaj gomile, onako, ubavi i sad dođemo kod kamiona, oni ovaj će ni kuva kafu. I mi čekamo kupci da dođu. I dolazi crni džip, neki onaj, Pajero li je bem, neka goleminja. Goleminja? Dolazi zatamljena stakla, sve i samo izađe iz džip, onaj, neki je baga, glavurano volki. Izađe iz džip, razumeš, pogleda, če ovo što ga repa? I mi tamo da kažemo naša, tek on vrnu su džipi kad počeka ga izretu kuva. Napred, nazad, preko džaku i sve smrti. Izgazi! Sve smrti, ga repa. I ja i drugar stojimo oko je vika, a pe voj izgazi što ga repa. Reko, pleme, moj bem, uzimaj motka, ono, on je poboden onaj cevke. U park, on je lanči, ali nema gi lanči, nego samo cevke. Mi zvukom onaj cevke pođemo, možemo kršimo džip. I iza njega pisko otvara vrat i hekler. Cevka volko kaže, gde si pošao? I ja na ovoga zverku, vrnuo se kude kamion, on si izađe iz onaj piska po njega sa hekler na rame. Koje godine to bilo? 95. Oni su bili tad najsilniji, karali su po Beogradu. I ona se izađe, razumeš, po njega, a ono tu i kod njemu je parking, ovo je mu parking, trotoar, ovo je mu noćni bar odmah. Njegov držaja noćni bar. Preko puta kafane Kalinić, bre, bente. Pa to je. Ono par pa to je. Da bome. Pa znamo čemu pričam, bre. I razumeš, on si izađe iz onaj džipu, tik, tik, na alarm i uđe si unutra. U kafanu. Onaj bar. Ti gledaj, slušaš ga, Ništa numalo koje ja vikam novo, rekao, kuj da ide sa dom? Da otidem dom, da kažem na dedu, kad me pitaju kude su ti pare, što ga repu, ja da kažem Markanu da sam izgazio, on ti kaže, ma ne jedi goronci, to je na kurve potrošio. I na kocku. I on me ubije na mesto. Ovaj, da otide dom, tatko će ti njega u tetu. A mi, pošli smo i školarci, vrate, koja je 4. godina u srednju školu. Ja gledam, ja vikam ovo, rekao, ja ću ulazim da tražim pare. Pa vika, ja ne smem, pa to sedi on. Ja ulazim i na vrat, ono ulazim, otvara vrat i opipom, ono, znaš, na oprez. I na prvu onoj stolicu, kako od vrata, onoj, ima sad šank, ono koje, barske stolice, ono šal, suprotne strane ima oni separej, znaš. I ja ulego sednu na prvu stolicu odmah, do vrata blizu. Da možda povegnu. I gledam ja sad ovo koji, gledam na tamo, protiv situaciju. I ona ide onaj konobarica tu i kaže, ej, čao, kaže, šta ćeš da piješ? Rekao, daj mi jedno pivo. A ona vika, pa koje ćete početi da mi ređate laškote, češko? Ma daj koje mi da dešbe, rekao, ne mi do pijenja. Donesu na neko pivo i ja sad pijem, ono koji navrćem ga i gledam, a on sedi tamo. Taj što ti izgazio? Taj što mi izgazio, sedi, vrate, raširio su se pare, pičke oko njega, on gi česko, ne mu se smeškao. On gi mazni i on me men videju ko mi vika, kaže, dođite vam. Kom. A ja pa kod da ima neki za mene, pa sam. Ne, kaže, on si pravi plaću, dođite vam. I ja sam doj pivo na koje. Od čera se i ka bednu plašujem bez piva. I ne vrši mi njega. I ja vidio što da sam počeo da se bunim te panje nekime. Ja počeo rekao, brate bi spao nesporazum, rekao ja sam prvi put u Beogradu iz Leskovac da odim veseljačko de tebe, rekao gledaj kakav sam sve, nikako ne na mene. Poslaše me, rekao da tu imaš ga repo, i složim, ja sam što ne placem. I on potom se smeje, onaj pičke se je valjao, brate. Ja tepam, no to. I on koji,
Čim se nasme, rekao, dobro, Ladiga. Malo se, lego je. I on mi vika, kaže, normalno će biti. Ja sad ne znam kada odgovorim. Ja rekao, ne znam, kaže. Vika, dobro, koliko si ti imao šargarepu? Rekao, pa oko 350 kila. Kaže, sedio bi. I ja sednu, ne veze, si dalje gledam i smaju mi se. Ja ti da smem da gi rekao, ja razumem s kojom te bavi gi bajku i tako. I čutim se, ja, on izađe be napolje, nije prošlo 10 minuta, vraća se. On sigurno izašao da pita, na prvo kog je ne išao još, Košto šargarepu? pitao za cenu. I onaj mu prvu cenu, znaš, uvek rekao mu najjaču cenu, on dođe i kad izvadi što zna. Da. Izvolite, kaže. I priča mi, kaže, pa znaš ti da sam, kaže, samo klimnuo glavom, kaže, ti bi bio mrtav. Ti šta si igra životom? Ja, ma ne be, brate, be, rekao, be, daj, ja, ovo je mučena duša, on nego kaže, odakle si ti iz Leskovca? Pa rekao, ko da vi kažem ne znate selo? Ma kaži mi, kaže, selo, rekao, Grez. Šta ti je Cvetković Srđan bio? A to mi burazer od strica poginu 91. u Arkanu. S familijom je. I on kaže, dobro be, ženo, lako noće. I on kaže, pa jebote Bog, pa mi smo u istom vodu bili, bre, kaže. Šta ti on, pa rekao, burazer od strica. Donesi mu još jedno piće, bre, kaže, hoćeš pi, hoćeš da pojebeš nešto? Oko mi ga, ma ne be, brate, rekao, žurim se u autobus i pobegne. Ja gledam to, bre, da izbegnem, da pobegnem. Dobio si paro da se gre Bolika ono i kaže, kaže, vidiš dečka, vidim, zapamti ga. Od sad, kad dođeš, samo se javi, kaže, ona će da me obavesti telefonom. Slobodno stavlja, kaže, ovo je tvoje mesto. Čim ti je Srđan burazer, kaže, tvoje mesto. Dobro, rekao, brate, hvala ti. Mislim, ja kad iskočim na vrata, ne vidaj me ti više. Ja onoj pozdravljam se, koji kultura neka kurac banka, ja tunem na vrata. Iskačem ja na vrata, onaj tvoj a drugar, ovo koji krška prstika. Abe da luze, ne vika, abe da luze pare, rekao, ja uzo. A onoj počeo se kurči, uzo, vika, za mene, ti kurac se kurlegni, pa si gi traži. Ja na autobusku. Pa šta on kukavac? Pravac Leskovac, pa ne, ne uzeo. Ne. Ja li ću za njega da tražim? Može se predavnici kaže, da mi te pare ovo. Vrću ovo.